Ako vam vaša intuicija govori da je sledeća nedelja važna, ovaj video je za vas. Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Strelac za nedelju od 25. do 31. maja. Strelci, sve neke lepe karte, as novčića, trojka pehara, vreme je za radost. Ovo će biti generalno otvaranje. Imamo tarot karte, oracle karte, stavit ću neke kristale i pred kraj videa, kao i uvek u ovim nedeljnim čitanjima, možete da postavite vaša 3 pitanja za karte i da dobijete odgovor iz ovog orakla da, ne ili možda. Vidjet ćemo kako da ovu nedelju koja dolazi iskoristite i provedete onako kako je za vaše najviše dobro, i ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Strelac ili ako imate mesec u Strelcu. Ajmo da vidimo koja je to glavna energija. Petica novčića, točak sudbine i osmica štapova. Vidite, Strelci, ovo su sjajne karte zato što dolazi do pozitivnog preokreta u vašem životu. Ako ste nešto klonuli, bili duhom u zadnje vreme, što ja nisam navikla da se Strelci tako osjećaju, pošto su oni po pravilu, kako je neko optimista, to je onda Strelac. Petica novčića, bar oni koje ja poznajem, sa peticom novčića, Strelci, imam osjećaj da ste malo bili klonuli, da ste možda izgubili, da je bila neka situacija gde nešto niste dobili što ste želeli, pa ste malo je puklo to samopouzdanje, malo ste klonuli duhom, malo ste izgubili poverenje u život ovde, kako za vas ovo, kako za vas ono, zašto to nije, da zaboravili ste, Strelci, sa peticom novčića, zaboravili ste na sve dobre stvari koje imate u životu, gledali ste samo u taj neki cilj koji možda niste ostvarili i to je bio smak sveta i osjećate gubitak, ali zapravo, odnosno ne osjećate gubitak, nego osjećate nedostatak. A zapravo imate dobre stvari u životu koje ste praktično uzeli zdravo za gotovo zato što ste gledali, zato što vam je fokus bio na tom cilju koji iz ovog ili onog razloga niste ostvarili. To sad nije bitno. Point je da imate dobre stvari, da treba budete zahvalni za njih i da treba da izađete iz ove energije gde osjećate kao da nešto fali, kao gde gledamo samo ono što nam smeta, jel? I to se i dešava ovde sa točkom sudbine. Znači, dolazi do preokreta. Ovaj neki osjećaj možda da nešto ne možete, da niste dovoljno dobri, gde niste sigurni u sebe, gde nemate samopouzdanje, to ostavljate iza sebe. I znate šta? Onda se neke nove prilike ovde jako brzo otvaraju. Ovde već samim početkom nedelje, sam početak nedelje ovde, može se desi neka nova dobra prilika za vas. Ovo ako je bilo vezano za ljubav i da se osjećate kao da vas je neko ostavio na cedilu, da je neko otišao od vas, da je neko vas je, što bi rekla deca, ispalio. Jel? Nešto je obećao pa nije učinio ili obećala, svejedno kako god hoćete. Početkom nedelje može dođe neka nova komunikacija, neka nova mogućnost. Sad, šta god da je ovo, za neke možda nešto što ste doživjeli kao neuspeh u karijeri, za neke možda nešto vezano za ljubav, neka neostvarena prilika, međutim, početkom nedelje ovde neka nova mogućnost dolazi za vas vrlo brzo i imam osjećaj da se stvari menjaju i da se menjaju sa osmicom štapova, brzinom svetlosti, vidjet ćemo, Strelci, ali delo mi da su pozitivne promene, da je neki super preokret, sudbinski preokret za vas i da neka nova prilika ulazi u vaš život. Sad zavisi u kom je segmentu, zavisi od toga gde ste imali ovo razočarenje. Znači od toga, tu gde ste imali razočarenje, tu sad dolazi nova mogućnost i kao wow. Ok, ajmo da vidimo šta vam dolazi. Imamo kartu smrti, imamo kartu as mačeva, upravo kraj, neki nov početak, neka nova ideja ili nova komunikacija s nekom novom osobom, nešto može biti ovde super. Imamo četvorku novčića, ali vi morate da se otvorite za to novo što dolazi, da primite. Ovde vi se držite nečega što imate. Pogledajte, kralj novčića, on sedi ovde na nekom kamenu, neka kamena klupa. Pogledajte, on ne sme ni da ustane, on ne sme da napravi korak, jer ako napravi korak, pašće mu novčić sa glave i ne sme da digne noge sa ovih novčića, jer misli da će da ih izgubi. Kako ne može da korača zalepljene novčiće za cipelice, jel? Tako da ova osoba stoji u mestu, zgrčena sva, ne mrda kao kip, postaće kamen na kom sedi na kraju.
kao kip da ne bi nešto izgubila. Tako imam osjećaj da se tako vi osjećate vezano za neku vašu situaciju iz prošlosti, a treba pustiti. Jer ono što kažu pusti, ako je tvoje, vratit će se, ako nije tvoje, nije nikad ni bilo tvoje, doći će ono što je tvoje, jel? Tako strelci ovde s 4 pehara, treba pustiti neku prošlost, treba staviti neku tačku ovde, nešto novo dolazi i to novo šta god daje, da li je ideja, da li je neka osoba, neka komunikacija, neki cilj koji stavljate pred sebe, šta god daje, vodi vas do pobede ovde sa ovom krunicom i što je lepa krunica. Ok, ajmo da vidimo, baš su lepe ove karte. Strelci, ajmo da vidimo izazov za vas. Imamo 9 novčića. 9 novčića je karta gde ste sami i gde ste zadovoljni, nasuprot 5 novčića gde ste sami i usamljeni. I jao i jadni vi, Kalimero, jel, nepravda. 9 novčića je karta gde ste sami i potpuno zadovoljni svojim životom i gde shvatate da vam ne treba druga osoba da biste bili srećni. Vi ste ovde zadovoljni, radite nešto što volite, ispunjeni ste, ostvarujete uspehe, imate sve što vam je potrebno i više nego što vam je potrebno i ne jurite za ljubavlju. Ne jurite za ljubavlju. Vrlo je, izvinjavam se što ovako brzo pričam, energija je jako brza. Ova 8 štapova vam je dominantna energija ove nedelje i ja imam potrebu da pričam 500 na sat, ne 200 na sat, nego 500 na sat sa ovom kartom danas, sada. Ako ovde neko otišao od vas, kao da se ta energija transformiše sa kartom smrti, znači taj neki osjećaj odbacivanja, neko vas je ostavio, jel, neko vas je odbacio, sad vam je teško, kao da vidite dobre strane toga, jel, točak se okreće i vidite drugačije, znači shvatate da ste slobodni, shvatate da možete da napravite od svog života šta god želite i da zapravo ovu situaciju koja je takva na izgled teška možete iz nje da iskoristite, da izvučete maksimum. Kad izvučete maksimum, tu se osjećate dobro, tu ste zadovoljni, tu radite nešto što volite i ide vam. Ovo je karta gde vam cveta u životu. Znači ovde je izazov da ovu neku tešku situaciju koja se desila preokrenete u svoju korist. Imamo kočiju, upravo da krenete napred, da se ne zaglavite u ovoj energiji jao, jadan ja, jel, žrtve, samosažaljenja i ostalih stvari koji idu u tom paketu, nego da krenete napred, da se izbalansirate, krenete ja sad mogu, ja sad imam prostora, imam vremena u svom životu za sebe, da ostvarim nešto što ja hoću, da ostvarim nešto što sam od uvijek želeo ili žela, ja sad mogu da se izbalansiram i da krenem napred i to je ono što vas vodi ka uspehu, ka pobedi, strelci. Zato imate preokret, zato što ste krenuli napred nakon ovog nekog loma, nije baš slom, ali jeste neka vrsta pada, vi ste kao Feniks iz pepela ustali i krenuli dalje. Odnosno, to je izazov, to treba da uradite, jel? Sa ludom treba imati poverenja u život. Bez obzira na ovo iskustvo, treba imati poverenja u život i krenuti napred. Ajmo da vidimo savet za strelca. 3 novčića, as štapova, idite za svojom inspiracijom. 6 novčića, život će da vam pruži ovde onoliko koliko vi pružate. Koliko vi dajete, to sve se vraća. Znači, apsolutno sve se vraća. Ovo ako je vezano za neku karijeru, strelci, možda je bio neki neuspeh u karijeri, možda se nešto se osjećate kao da ste izgubili novac, kao da ste izgubili neku poziciju ili nešto. Ako je bio neuspeh u karijeri, ovde krenite napred, radite na sebi, učite nešto novo, usavršavajte se i ovde dobit ćete sve što uložite u sebe vratit će se. Sve što uložite u sebe vratit će se istom merom. Za neke od vas ovaj novi početak, ja ne znam da li je ovo ljubav. Znači, meni sve ove karte mogu da budu i ljubav, ali ja ovde nemam karte emocija, zato vam kažem, nisam sigurna da je ljubav. Ali za vas koji ste možda ostavljeni u ljubavi, dolazi neka mogućnost za nešto novo, jaka strast se ovde javlja, neka nova osoba ulazi u vaš život, želi da komunicira sa vama, želi da vam se približi, neko želi, ako je vezano za ljubav, neko želi da ima lepo uravnotežen odnos i da vam uzvrati istom merom kao i vi njoj ili njemu.
Šta treba da bude prioritet? Svet, velika, da se završi ovaj stari ciklus gde se osjećate bez veze, gde ste kao pokisli, gde mislite o sebi da ste žrtva i da su svi drugi krivi. Znači tu treba prihvatiti odgovornost, zapravo sa asa mačeva, postaviti se odgovorno bez obzira i da su se stvari desile vama, opet vi jeste odgovorni što ste nešto uradili, niste uradili, rekli ovo, rekli ono, nebitno, ali ste odgovorni. Treba prihvatiti, kad prihvatite odgovornost za svoj život, tad ste na mestu moći. U svakom drugom slučaju, ako odgovornost svaljujete na ovoga, na onoga, na politiku, na stanje u svetu, na državu, na ne znam nija na šta sve može da se svali odgovornost, uvijek ima nešto, jel? Tu ste uvijek na mestu žrtve. Znači, jedini način da se pokrenete napred, da budete zadovoljni, da budete uspešni, šta god da radite, jeste da prihvatite odgovornost za to što se dešava vama. Zato što se dešava vama, jel? Ne dešava se Peri, Miki, Žiki, nego vama. Sa kartom sveta, novo poglavlje i da ovaj teret starog poglavlja ostavite. Znači, u novo poglavlje, ovo je karta portala, nova energija dolazi u vaš život, treba da uđete, da krenete napred, da uđete u tu novu energiju, rasterećeni. Ne možete da prođete kroz portal ako vučete ovde slonove iz prošlosti. Imamo kralja novčića, ovde je uspeh, ostvarenje nečega što ste dugo želeli, na čemu ste dugo radili, neki dugoročni cilj je ovde prioritet i nešto će doći, nešto će se za vas, strelci, ostvariti, dobit ćete nešto oko čega ste se jako dugo trudili, imamo ovog pužića, znači da je nešto išlo sporo, ali vi idete ka tome, to ide ka vama. Znači, za neke je uspeh, ovo je najčešće neko priznanje vezano za karijeru, neki veliki uspeh koji donosi jako dobar novac, pošto su novčići u pitanju. Za neke od vas je možda hteli ste ljubav neku osobu, kako su uvijek želi, možda to dolazi, kako kome rezonu imamo pravdu. Bukvalno ovde sa pravdom pozitivna karma. Život, znači šestica novčića, pravda, život vam daje ono što ste zaslužili, strelci, pravda je zadovoljena. Imamo 10 štapova, apsolutno stavite sebe na prvo mesto ovde. Budite sebi broj 1, znači budite sebi prioritet, prvo zbrinite sebe, pa onda brinite o drugima, jel? Kao što kažu u avionu, prvo masku sebi, pa onda pomognete onom pored vas, nekom pored vas. Imamo kartu cara i umerenosti, ovde preuzmite odgovornost, još jedna karta preuzimanja odgovornosti, prihvatanje odgovornosti i preuzimanje zapravo inicijative da ostvarite ono što vi želite i šta je jako bitno, ravnoteža. Jako je bitno. Znači, za neko isceljenje, ova umerenost i karta ravnoteža u vašem životu, uopšte u načinu života, sve što radite na dnevnoj bazi, ravnoteža, ova karta koja kaže ravnotežom do zdravlja, ravnotežom do isceljenja, a i ravnotežom do neke unutrašnje radosti ovde i osjećaja ispunjenosti. Ovde otvorit će se neka nova prilika, budite hrabri, krenite novim putem, ovde puni entuzijazma i optimizma, strelci, čeka vas uspeh, čeka vas uspeh. I to uspeh koji ste zaslužili. Ne mora da bude karijera, možda bude ljubav, možda bude bilo šta u životu, ali vas čeka uspeh koji ste zaslužili. Ok, sad polako možete da postavite vaša 3 pitanja u sebi, možete da ih zapišete na papir kako god želite. Ja ću da izvučem ove oracle karte ostale, pa ćemo onda da pređemo na odgovore na pitanja. Znači, strelac za nedelju od 25. do 31. maja, imamo kartu nežnosti. Budite nežni i blagi prema sebi, to uvek kažem, ali možda i neka nova osoba želi da uđe u vaš život ovde, neka nova komunikacija, nova mogućnost za ljubav. Živi bili pa videli. Strelac, ajmo da vidimo ovde, svrha. Ja mislim da je ovo vezano za karijeru, ova karta, kao da u nečemu novom što radite ovde, nakon nekog takozvanog neuspeha, nečega što ste vi, ali pazite, petica novčića nije pravi neuspeh, niste bankrot, nemate 0, imate 5. 5 je pola puta od 10, ali to je samo nezadovoljstvo jer niste dobili nešto što ste želeli. Pa sad, to je preuveličano, ali zapravo nije 0. Prema tome, nakon ovog takozvanog pada,
vi ovde kao da otkrivate neku novu svrhu vezano za nešto što želite, vezano za nešto što radite i to je ono što vas pokreće ovde. Kočija vozi napred. Strelac, ajmo da vidimo nedelja, ne možemo sve ovih 55 karata. Strelac za nedelju od 25. do 31. maja. Ok, Call of the Muse, slušajte vašu inspiraciju. Vaša inspiracija ovde je ključ za karijeru, za bilo šta što hoćete da ostvarite, radite. Ako ste nešto inspirisani da uradite, uradite odmah, nemojte da čekate da vas prođe. Ok, što treba da bude prioritet, strelci? To smo izvukli, znači zatvaranje ciklusa, početak novog ciklusa, neki cilj koji želite da ostvarite i to sa pravdom dobijate ono što ste zaslužili ako vredno radite. Ajmo da vidimo, znači, Oracle karta, evo ga, sreća. Što treba bude prioritet? Sreća. Znači, nije samo uspeh, nije samo sad neka ljubav i nešto, vi sve to što želite da biste u životu bili srećniji prema tome, a pazite, sreća je stvar izbora. Znači, nije ovo sad, sad sam ovde ko pokisao, bit ću srećan kada zaradim brdo ovde nečega. Ne, možete da budete srećni odmah. I točak sudbine jeste sreća, suštinski sreća vas prati i to je samo vaš izbor da budete srećni odmah, strelci, izaberite sreću odmah. Ok, ajmo da izaberemo mi sad 3 kamenčata za vas, za 3 grupe, za ova vaša pitanja. Grupa broj 1 Amazonit, grupa broj 2 Moskovit i grupa broj 3 Roze Ahat. Evo ga, malo da unesemo ovde neku vedrinu. Ok, ajmo da vidimo 3 pitanja za grupu broj 1 za strelca. Vi možete vaša pitanja da rasporedite po grupama, možete sačekati da ja izvučem karte pa onda, pre nego što ih otvorim. Znači 3 karte za grupu broj 1, a možete i sad. Svakako slušajte vašu intuiciju, to je ono što je najvažnije. Znači nemojte da mislite, nego intuitivno izaberite grupe za vaša pitanja. Evo ga, znači ovo je za grupu 1, Amazonit. Mislim da sam uzela ovde slučajno 2 karte, ali nisam. Ajmo da vidimo 3 pitanja za grupu 2, strelci. Evo ga, Moskovit. I 3 pitanja za grupu 3, strelca 1, 2 i još jedno ovde, evo ga, Ahat. Znači, dragi strelci, možete da zaustavite video ako hoćete, da osetite, da rasporedite pitanja po grupama. Ja ću da krenem. Ukoliko ste izabrali grupu 1 i ovaj prelepi Amazonit, odgovor na vaše pitanje dali, znači ne treba pitati za zdravlje nije baš da se igramo sa kartama, ja se kockamo s tim, nego i za zdravlje za lekare. Grupa 1, znači odgovor na vaše pitanje, verovatno ne, sigurno, znači ovo je da i moguće. Grupa 1, ja mislim da je ovo, da je vrlo moguće i da će se nešto što ste pitali dali više ide ka da nego ne, zato što ni ovo ne nije sigurno, ne, znači sigurno je da, a ne je verovatno. Tako da mi je ovo nešto možda koje će u nekom trenutku da bude da. Ok, ukoliko ste izabrali grupu 2 i ovaj prelepi Moskovit, odgovor na vaše pitanje da li strelci je garantovano, pozitivno, ovo je da. Ovo kaže ne, ali imamo 2 da, tako da je ovo da. Znači, grupa 1 je možda koja će biti da, grupa 2 je da i grupa 3, ukoliko ste izabrali ovaj Roza Ahat, pogledajte, ima ovde kao srce. Ajmo da vidimo grupu 3. Vaš odgovor na pitanje da li možda sledeći put, znači ovo je ne, možda. I ovo je toliko možda da je možda. Ja u grupu 3 ne mogu da verujem da je ovo možda. Znači grupa 1 možda koja će biti da, grupa 2 je da i grupa 3 je možda. Grupa 3 je tako otvorena ostala. Ok, dragi strelci, ajmo sada stavimo neke kamenčići još za vas. Stavit ćemo ovaj dugi Naura kvarc prelepi. Stavit ćemo ovo srce tigrovo oko i stavit ću Andara kristal. Evo ga. To bi bilo to, dragi strelci. Želim vam sve najbolje, želim vam puno hrabrosti, želim vam puno radosti i sreće. Znači, nemojte čekate da sad, ne znam, mora padne plafon da biste bili srećni, budite srećni sad. Možete, to je stvar odluke, to je stvar našeg izbora. Imate stvari u životu za koje možete da budete zahvalni, možda nemate 10 novčića, ali imate 5, to nije 0 novčića, tako da možete da budete srećni odmah.
Želim vam sve najbolje, puno hrabrosti, puno sreće, puno radosti, puno ljubavi, puno uspeha i naravno najviše ljubavi prema sebi. Hvala vam na pažnji, hvala vam puno svima na podršci. Ukoliko vas je ova poruka dotakla i želite na neki način da uzvratite, ne znate kako, možete da iskoristite opciju Super Thanks, to dugmence se nalazi negde oko naslova. Beskreno vam hvala na podršci i naravno vidimo se ponovo u sledećem videu.